dragi gosti, pre svega poštovani radnici, nema lepšeg posla od ovoga. Još jedna fabrika i sa njom samo u poslednjih nekoliko godina stvorili smo u Nišu više hiljada radnih mesta. I odmah da vam kažem, tek smo počeli, svi zajedno. Zato što verujem i ova zemlja je počela da veruje u onu rečenicu, mislim da je Thomas Jefferson izrekao, primetio sam da što više radim, imam i više sreće. I mi imamo sve više sreće koje smo sami stvorili, za koje smo se sami izborili. Sreće za više hiljada porodica, za grad Niš, za region ceo, za Srbiju. Svaka fabrika koju smo otvorili, koju otvaramo i koju ćemo tek da otvorimo, znači upravo to da ćemo još više da radimo. I znači i to da znamo da bez rada raste samo korov. Sve ostalo zahteva trud i napor. Zahteva da oremo, sadimo, obrađujemo, žanjemo i da budemo budni, spremni i orni za još rada, za novi napor. Evo danas i to doživljavamo za novi uspeh. Ali oni jeste uspeh. Njihov trud, njihova vera u Srbiju, u sebe, ali i naš trud i naša vera u Leoni i Srbiju stvorili su evo već više od 6000 radnih mesta. A sa onim što nam dolazi u Kraljevu, sa još 1000 radnih mesta ovde, dakle 2200 radnih mesta ovde u Nišu, bit će oko 11000 radnih mesta. I ja uz čestitke vama radnici molim sve da se zahvalimo jednim toplim aplauzom Leoniju, dakle i Klemensu i Martinu i Ralfu na velikom poslu i na velikoj podršci koju su dali razvoju Srbije. Hvala, kao što rekao Klemensu, Martinu i Ralfu, hvala svima ostalima, jer oni ne donose samo svoje poslove ovde i oni ne zarađuju samo svoj novac ovde. Donose i svoje navike, svoju radnu etiku, donose predanost, znanje i sve ono što, i sve ono ostalo što je Srbija, što smo mi počeli da upijamo, učimo i polako primenjujemo. Donose onu svest koja govori da nema malog i nevažnog posla i da čime god da se baviš, moraš da daš sve od sebe. I malo pre Darko govorio samo o visoko obrazovanima. Nije ovde reč samo o visoko obrazovanima, ovde je reč o običnim ljudima, o običnom čoveku, o radniku koji hoće da ima svoju budućnost, koji hoće da ima svoj život, koji hoće da ima svoju porodicu, a nama novi investitori upravo u tome pomažu. Mi smo morali da stvorimo ambijent, da stvorimo uslove da bismo tim ljudima mogli da omogućimo normalan i pristojan život. I time treba da se ponosimo. Jednako za one koji su visoko obrazovani, jednako za one koji imaju srednju stručnu spremu, jednako za one koji nemaju ni to. Jer svi oni moraju da rade u svojoj zemlji i moraju da imaju budućnost u svojoj zemlji. Sva veličina koja nam je potrebna za dalji napredak nalazi se u nama. I potrebno je samo da je aktiviramo. I to tako što ćemo kada se umorimo od teškog rada naći snage i nastaviti sa teškim radom. U tome, u još jednom naporu, nalazi se sva razlika između pokušaja i uspeha. Zato moramo da nastavimo. I to po principu, po načelu Martina Luthera Kinga koji je tvrdio da ako si čistač ulice, moraš da čistiš tu ulicu na isti način na koji je Michelangelo vajao skulpture, Beethoven komponovao simfonije, a Šekspir pisao sonete i drame. Moraš da daš sve od sebe. Moraš to da radiš na način koji će da zadivi svakoga. I mislim da je to jedna od poslednjih lekcija koje su tek pred nama. Da naučimo da u svakom poslu damo sve od sebe. Zato što nam je taj višak teškog rada, taj dodatni napor potreban ne samo da bismo bili uspešni, nego da bi se popeli na sam vrh uspešnosti. A tamo na tom vrhu nema nikoga ko se pojavio tako što je pao sa neba. Ne, do vrha se penje preko litica, provalija, po strminama, uz mnogo rada, truda i ogromnog napora. I to je i Leoni danas u Srbiji, napor za put ka vrhu, novi rad za novi uspeh, novi trud za novu sreću. To su i svi ovi mladi ljudi, svi ovi radnici koje smo danas videli, koje smo videli i koji uz mnogo osmeha veruju u svoju budućnost i u svoj težak i naporan rad. I nova svest u Srbiji da je samo jedan put moguć, onaj kojim idemo teškim radom, investicijama, fabrikama, novim radnim mestima. Mnogo smo novca uložili u projekte ovde u Nišu, u projekte koji generišu razvoj, nove poslove i novi rad, i klinički centar, i naučno-tehnološki park, i nove fasade, ali i 2,7 milijardi evra u putnu, saobraćajnu i železničku infrastrukturu,
u Nišu, Niškom okrugu. Sve to radimo da bi Niš više i bolje radio. Komli mi je napisao ovih 2,7 milijardi, malo je preterano. Ali zato što je to taj novi težak rad, jedino u što verujemo. Ne pomeraju reči sa mesta, pomeraju dela. Leon je pokazao da može da pomera kao i naši radnici zaposleni u Leoniju. Ovi ljudi koji će svakog dana ovde prolivati svoj znoj, oni nas pomeraju, oni nas vode napred. I to je razlika između onoga što ja predstavljam, što vi predstavljate i onoga što predstavljaju oni koji se ovih dana na različite načine suprotstavljaju promenama i napretku. Ono što mene zanima, to je da ponudimo rešenje, to je da pokažemo da možemo da radimo i da možemo da idemo napred. To je rešenje koje znači da verujemo u sebe, da verujemo u svoju sposobnost i da ne plačemo i ne kukamo zbog svoje prošlosti, da gledamo u budućnost i da stvaramo tu budućnost. Mi smo spremni da radimo za to što želimo, za uspešnu, razvijenu i zaposlenu Srbiju. Mi bismo da imamo još fabrika, da imamo još mnogo mesta na kojima će ljudi da rade. Ja nemam ništa drugo sem da se borim zajedno sa vladom za svaku novu investiciju, za svako novo radno mesto, za svaki novi napor koji ćemo zajedno da napravimo, jer to je jedini i najbolji odgovor na sve izazove savremenog vremena. Odgovor koji kaže svima drugima, izvinite, ali nemamo vremena za gubljenje. Čeka nas posao, čeka nas Niš, čeka nas Srbija, čeka nas uspeh. Zato što mi nećemo da padnemo sa neba na onaj vrh o kojem sam pričao. Mi želimo da se popnemo na njega i oni koji o tome pokušavaju da spreče i Niš i Srbiju sasvim sigurno neće uspeti. Želim još jedan put da se zahvalim našim prijateljima iz Nemačke, da se zahvalim ljudima iz Nemačke ambasade, brojnim investitorima koji dolaze iz te velike i lepe zemlje, ali pre svega da čestitam vama, dragi radnici, i da vam kažem da ste vi ponosi Niša i Srbije, da smo mi zagledani u vas, jer vi ćete ovu zemlju da podignete i zbog vas ova zemlja će biti još uspešnija. Hvala vam još jednom. Želim vam mnogo teškog i napornog rada. Živeo Niš, živela Srbija.